Mitrović Nenad, pa Jovanović Dragan. Dobar dan. Pozdrav Ministarstvu poljoprivrede. Moja diskusija će biti takva da vam samo ukažem kako ja gledam na probleme u poljoprivredi, kako mislim da se, kako treba raditi i kako mislim da ministar poljoprivrede može i treba biti samo jedan dan u vladi, svaki ostali radni dan radni kabinet za čizme i na teren. Jer poljoprivreda jeste kičma ove zemlje. Da bi se bavili poljoprivredom, morate da imate obradivo zemljište. Mi smo imali tu privilegiju od naseljavanja ovih prostora, od neba, da dobijemo veliku površinu obradivog zemljišta i po podacima uprave mi imamo 805.795 hektara obradivih površina. Od toga 49% nije, odnosno izuzeto je od davanja u zakup na korišćenje, a ostalih 51% se daje u zakup, odnosno ne daje se u zakup na korišćenje, nego samo 62%, dok 35% nije dato u zakup, odnosno to je 143.488 hektara. Ja ne pričam o močvarama, ne obradivom površinu, nego baš o obradivom zemljištu, što znači da tu postoje neki problemi i da te probleme nismo pravilno dijagnostikovali. Postoje i zemlje koje nemaju obradivu površinu, ali eto, imali su dovoljno pameti da imaju para, pa onda od zemlje kakva je Srbija, kupuju bud zašto najplodniju zemlju i postaje vlasništvo njihovo. Tako smo imali situaciju da 17.000 ili 23.000 hektara je kupila Aldahra, najplodniju PKB zemlju, i to po ceni od 50 dinara po kvadratnom metru. Ja, ova moja priča nije politički obojena. Poljoprivreda ne sme tako da bude. Ovo su činjenice. 50 dinara po kvadratnom metru. Jedna rolna toalet papira, jedan metar kvadratni najplodnije zemlje u Srbiji. I to je trenutno stanje. E sad, ja sam čitao ovaj izveštaj, jer prosto pristojno je kad dobijete izveštaj da ga pročitate, i ovaj izveštaj je prelep. Na osnovu 6 uredbi, 14 pravilnika, nekih naredbi i tako dalje, izgura smo nekako 2022. godinu. Svi parametri po ovom izveštaju pokazuju da mi nezadrživo srljamo u progres. Da je fenomenalno. Jedino meni kao čoveku koji je usko vezan za poljoprivredu nikako nije jasno kako to da mi toliko kvalitetno radimo, toliko nam službe kvalitetno rade, a da je stanje u poljoprivredi sve teže i teže. Nije pristojno kažem sve gori i gori. Kako to da su subvencije sve veće, a poljoprivrednika sve manje? Očito da negde grešimo. Ili moguće da narod ne razume ovo što mi radimo dugo godina. Jer, pazite, pre 15 godina smo mi doneli zakon o poljoprivrednom zemljištu. I još uvek nismo doneli pravilnike kako da vodimo računa o tom poljoprivrednom zemljištu. Pre 15 godina, znači, hiljade i hiljade političara prošlo za tih 15 godina. Koliko samo ministra? Ministri samo dovedemo, potrošimo ih, odbacimo, a službe ostavimo.
Onomad, za mene je stvarno neverovatno, ja se ne bi tako usudio. Aleksandar Vučić kaže, uvešćemo 5 do 10 hiljada krava. Meni jedan moj prijatelj u Hanu kaže, doktore, da mi napravite projekat, napravio bi jednu farmu 200-300 koza. Ja kažem, Sale, 200 ili 300? Ozbiljna je razlika. I ovde isto, 5 ili 10 hiljada krava, pričamo o kravama, pravnik priča o kravama, to ne sme da se desimo, to treba da priča poljoprivredni inženjer, doktor nauka i struke, koji se razume u sve to. Jer vi morate da znate da 10 hiljada krava u laktaciji da 60-70 miliona litara mleka. I mi sad imamo problem. Ovde mi nemamo problem sa količinom mleka. Mi imamo problem sa cenom mleka. Jer mi ne bi znali, mi ne znamo šta da radimo sa ovom cenom mleka, jer je nestabilna cena mleka. Pazite podatak, a vi iz ministarstva to znate. Cena mleka pada. Seljaci su u ozbiljnom problemu. Mi smo ovih nedelja uvezli iz Poljske kukuruz po 27 dinara. Taj kukuruz je uvežen, Poljska uvezla iz Ukrajine. I mi ga uvozimo ovde po 27 dinara. Naši seljaci su napravili kalkulaciju za 38, odnosno 40 dinara, kako bi ostvarili neki profit, jer su prošle godine, da bi proizveli taj kukuruz, plaćali najskuplje đubrivo, verovatno svetsko tržište, najskuplju naftu. Mi smo samo od akciza kao država prihodovali 1.500.000.000 evra od akciza na naftu i naftne derivate. Sada je ušao kukuruz po 27 dinara. U individualnim gazdinstvima mnogo zaliha kukuruza. Seljaci prosto samoubistvo ne mogu da ga prodaju jer je nerentabilno. Šta je sledeći problem? Fabrike stočne hrane, o kojima bi isto trebala država da razmišlja, je pravila kalkulaciju hrane na 40 dinara, a su sad uvezli kukuruz po 27 dinara. Cena hrane nije pala. Kako to? Jer kukuruz je osnovna sirovina za pravljanje bilo kog koncentrata. Pala cena mleka, pala cena žive vage, ali cena koncentrata je ostala ista ili povećala se. Kakav je to ekstra profit? Šta ostaje našem seljaku? To je strategija o kojoj treba da razmišljamo. O svinjarstvu sam početkom januara pričao dosta. Sada je još gore. Još gore. Sada uvozimo prasiće po 136 evra. Po 136 evra, a uvozili smo ga po 110 evra. Sada je 626 dinara po kilogramu, a uvozili smo ga za 526 dinara. I sad zamislite cenu hrane od 50 dinara po kilogramu i 300 kilograma hrane i prase od 15.000 koje košta i 15.000 potrošeno na hrani, 331.000 bez ovih troškova koje ima ostalo, a cena tovljenika, bekon, tov je sada 230 dinara. Minimalni gubitak je 50 evra. Seljak dobija subvenciju samo 1.000 dinara koju čeka godinu dana. Ajde, neka čak i 9 meseci. Dobije je. Šta mu ostaje? Ostaje mu taj novac samo da kupi konopac i da izvrši samoubistvo. Jer računice nema. Nema računice. Imamo problem, skoro je ministarka, mislim da je neko nju loše informisao, da Al Dahra povećava cenu, povećava broj krava. Od 7 farmi goveda Al Dahre, samo jedna radi. Ima 2.500 krava, grla goveda. Jeste savremena, zove se partizanski put ili partizanski prolaz, prelaz, nemam pojma. I to je to. Nema više. Znate šta radi Al Dahre sa zemljištem koje je u svojini? Proizvodi lucerku, peletira lucerku i izvozi
u zemlje odakle su tamo, da li je Saudijska Arabija, da li je Katar, da hrane kamele i konje. Hvala. Završio mi Pa eto, hvala vam, predsjedniče, ja sam završio.